Ša ga napao zbog prepiske sa Tarom, Anđelo pokušao da se izvuče, nije upalilo. Morao da im prizna sve u toku su nominacije, a voditelj Milan Milošević dao je reč Nenadu Aleksiću Ša. Mensure, brate, samo ako mogu normalno sad da pričam. Što se tiče Ane, odmah sam je primetio čim sam ušao, lepo izgleda i lepo se ponaša. Fino se snašla ovde, iako joj je ovo pri reality, mislim da zna tačno šta radi. Jedino gde smo imali frku je ono kad je rekla da lepo izgledam za svoje godine. Poslušala je svoju drugaricu Taru i nije ulazila sa mnom ni u kakvu priču, ali ja sam takav kakav sam pa sam je malo peckao. Svestan sam sebe, bez obzira što to ne pokazujem, kad uđem u reality ne glumatam nego se spustim na taj nivo. Rekao sam joj da će kroz određeni period da skonta koji je pravi prijatelj, jer su devojke uvek ljubomorne na lepotu ili neki kvalitet. Jednog dana ćeš doći i reći da sam za sve bio u pravu. Što se tiče Anđela, želim vam sve najbolje, bez obzira što me je malo pre iznapu asteriskavao, ali danas sam dobre volje. I dalje mislim da je dobar momak, ali ima neke loše postupke. Mi smo drugačije odrasli, to je bitna razlika. Kod mene u kraju, ako devojka raskine sa mnom, ona je zauvek moja devojka za moje drugare, govorio je Ša. Da li sam ja muvao Taru, o čemu pričaš? Zašto si nervozan, šta ti je? Dobacio je Anđelo. Videli smo kako ti možeš drugu da skineš devojku, nastavio je Ša. Anđelo je za druženje super, ali mi se jedno nije svidelo. Kada sam izašao odavde, Tara i ja smo bili u nekom odnosu, kakav god da je trajao je do 20 dana pred njen ulazak. U jednom trenutku Tara je odblokirala Anđela. Teodora i ti ste bili u nekom odnosu, ja ću realno uvek imati poštovanja prema njoj, govorio je Nenad. Da li bi snimio neku pesmu sa njom? Pitao je Anđelo. Naravno da bih, odgovorio je reper. Pa čekaj, ako su principi neki u pitanju, valjda oni važe i za poslovno i privatno, iznervirao se Ranković. Nikada ne bih otišao na piće sa njom, ovo je poslovno, ne može to da se poredi. Ti si Tari mogao da napišeš da je sve poslovno okej, ali da nećeš ići sa njom nigde. Nije isto jer se Teodora i ja nikada nismo muvali. Znaš da ja nju više ne volim, ali je opet glupo da imaš sa njom neki bliski odnos, jer i sam znaš da je 100 puta rekla da želi da me diskvalifikuje. Znaš da će me provocirati preko tebe i zamolio sam te da to ne radiš. Da se razumemo, verujem da i Ani smeta to njeno prilaženje konstantno, možeš da je pitaš. Sve što sam ti rekao je samo da ne bi voleo da naše prepucavanje bude preko tebe, izjavio je reper. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.